prelazimo dalje, to jest idemo dalje, sledeći korak, u priču iz otkrivenja Jovanog. Ja idem iz nedelje u nedelju, kad god propovedam, iz crkve u crkvu koja se spominje u otkrivenju Jovanovu u drugom i trećem poglavlju. I želim pogledati šta se to dešavalo u Maloj Aziji. Jer u otkrivenju Jovanovom apostol Jovan dobija viziju i objavu od Boga, koja se naziva njegova apokalipsa ili otkrivenje ili objava koju je Jovan primio. Ona kreće sa pismima sedam crkava koje se nalaze u današnjoj Turskoj, u oblasti, ajde vam bliže dam, Kušadasija, koja je letao tamo, video je te gradove, ja sam bio tamo i onda me to pokrenuo da razmišljam. Danas pričamo o crkvi u gradu Tijatiri, a propoved se zove Šeme zla i vidjet ćete zašto. I da krenemo u današnju propoved. Kaže ovako Sveto pismo. Kaže, anđelu crkve, ovo je drugo poglavlje, kraj. U Tijatiri napiši, ovako govori Sin Boži, čije su oči kao plameni oganja, sopala slična uglačanoj bronzi. Znam tvoje dela, tvoju ljubav, tvoju veru, tvoje služenje, tvoju istrajnost i da sada činiš više nego što si činio na početku. Ali imam nešto protiv tebe. Puštaš ženu Jezavelju, koja za sebe tvrdi da je proročica, da svojim učenjem dovodi moje sluge u zabludu, pa se odaju bludu i jedu meso žrtvano idolima. Dao sam im vremena da se pokaje, ali ona neće da se pokaje za svoj blud. Evo, bacit ću je u bolesničku postelju, a one koji su sa njom odaju bludu u veliku nevolju ako se ne pokaju za svoje dela i pobićuju decu. Tako će sve crkve znati da sam ja onaj koji ispituje misli i srce. I svakome od vas daće prema vašim delima. A vama ostalim Tijatiri, vama koji se ne držite tog učenja i koje niste spoznali satanine takozvane dubine, kažem, samo čvrsto držite ono što imate dok ja ne dođem. Pobedniku onome koji do kraja bude držao mojih dela, daću vlast nad narodima, vladaće nad njima gvozdenom palicom smrskati kao posude grnčarske, kao što sam je i ja dobio od oca i daću mu zvezdu Danicu. Koji ima uho, neka čuje šta duh govori crkvom. Jedan težak i oštar tekst upućen jednom malom gradu, jednoj maloj crkvi. Znači, ono što treba da znamo kad pričamo o Tijatiri, malo da saznamo celu priču u vezi nje, da je ovo jedan jako mali grad i relativno nebitan. Znači, svi ovi drugi gradovi o kojima sam govorio, Izmir, Efes, Sard, o kome ću govoriti, su bili veliki značajni gradovi. Ovaj grad je manje više nebitan. Znači, ništa veliko se tamo nije dogodilo. U drugim gradovima rodio se, ne znam, Homer, rodio se Hipoliti, ko zna kog tamo od filozofa, razni ljudi, razne bitne stvari. Ovde se niko takvih nije rodio. Znači, jedan mali gradić. Ali iz nekog razloga Bog smatra da za ovaj mali grad i ovu malu crkvu on treba da uputi najduže pismo i razlog postoji za sve to. Dalje, što mi znamo u vezi ovog grada, jeste da je ovaj grad bio vezan za poseban kult ili posebnog božanstvo ondašnjeg doba koje se zvao Apolon Tirimne, što je značilo nanovo rođeni Apolon ili rođeni Apolon ili utelovljeni Apolon, što je postalo osnova za sve ono što su rimski carevi govorili kada bi sebe proglašavali Bogom. Znači, u ovom gradiću je postao snažno naglašeno to naučavanje, snažna podrška rimskoj ideji da su njihovi carevi bogovi, što je bilo osnova rimske vlasti i upravljanje ondašnjim krajevima. Znači, šta se dešava, ono što želim da znate, znači, ovaj grad je mali grad, ali religija u njemu koja vlada je izrazito prorimljanska i izrazito je okrenuta tom kultu cara. Oni veruju u celu tu priču. Znate da su hrišćani bili progonjeni zbog toga i onaj ko ne bi prineo žrtvu Cezaru, kralju u to doba bio bi ubijen, kažnjen i tako dalje. Znači, to je situacija u tom gradu. Dalje, ono što znamo u vezi ovog grada, što je takođe značajno, jeste da u ovom gradu su bili razvijeni ono što se naziva trgovački snaf ili savezi. Iz nekog razloga ovde su to bili posebno snažno uspostavljeni odnosi gde bi se pripadnici istog zanata udruživali i pomagali jedni drugima. I ako znate tamo delama apostolskim, kada apostol Pavle dolazi u Evropu prvi put i kada evanđelje dolazi u Evropu, obraća se jedna žena. I značajna je ta žena. Znate ko je prva osoba koja se obratila
u Evropi. Lidija. Odakle je bila Lidija? Tijetire. Lidija je bila iz ovog grada. Trgovac, zanatlija. I oni su svoj utice proširili, znači, celim ondašnjim rimskim društvom. Mali gradić, beznačajan, sa druge strane, zbog te religije i tog odnosa među zanatlijama i trgovcima, imali su uspeha u trgovini. I sve to je uticalo na crkvu i vidjet ćete, ja ovo ne govorim bez razloga, nego pokazat ću vam kako se sve to povezuje u jednu celinu. Sledeća stvar koju vidimo kad pričamo o ovom gradu, znači o ovom malom gradu u kome postoji velika utice trgovine, sa druge strane on dešava se nešto jako interesantno. Često u otkrivenju kada Bog govori crkvama, on im govori imam nešto protiv tebe, a to je da nazaduješ. Jeste primetili to? To je česta kritika da im kaže, ali vidim da tu ideš u nazad. Znači, ne napreduješ. Ovde nije tako. Mi ovde vidimo da ova crkva dobija veliku, veliku pohvalu. I šta im kaže Isus u ovom tekstu? Kaže, znam tvoja dela, tvoju ljubav, tvoju veru, tvoje služenje, tvoju istrajnost i da sada činiš više nego što si činio na početku. Ako se sećate kada smo pričali u Efesu, tamo kaže imam nešto protiv tebe, zbog čega? Zato što je izgubio ono što je imao na početku. Ovde je obrnuto. On mu kaže, ja znam i ljubav i strajnost, sve imaš. I činiš još više nego što si činio na početku. Znači, ono što vidimo u vezi ove crkve, da oni napreduju i da u tom okruženju kulta cara, ova crkva je na neki način uspešna i drži se s Boga. Ali ima problem. Što je logično. Ono što treba da znamo, gde je napredak, tu napada i neprijatelj. I ovde je opisan ko je to neprijatelj. Spominje se žena koja se zove Jezavelja. Ali ono što želim da vam skrene pažnju, tamo gde Bog radi i neprijatelj se buni. I to je uvek povezano. Znači, kad mi vidimo Hrista, kada je propovedao Isus, da li je Isusu bilo uvek lako da propoveda? Ne, nije. Šta se dešavalo kada bi ga masa sledila? Ujedno bi se podizao i neprijatelj. Tako i on događa, ono što mi vidimo, tamo gde evanđelje napreduje, sa druge strane i neprijatelj se budi, a problem je, kako vidimo, žena po imenu Jezavelja. Moram odmah da kažem, ne mora da znači da je ovo pravo ime. Vidjet ćemo, postoji razlog zašto možda nije pravo ime. Ali šta znamo u vezi Jezavelje? Vidimo da je veoma uticajna u crkvi. Vidimo da je proročica. Ako ste pratili tekst koji sam čitao, znači da govori za sebe da je proročica i da ima uticaj u crkvi. Ona nije vodeća osoba u crkvi, ali ima snažan uticaj i utiče na druge i navodi ih na neki pogrešan put. Jer Bog je veoma oštar prema njoj i onome što će se dogoditi njoj. Znači, Bog veoma oštro govori protiv ove žene. Ali mi vidimo i ona ima sledbenike. Ljudi prihvataju ono što ona govori, a poenta je u tome što ona govori. E sad, koji je uticaj ove žene? Šta je to bilo ključno? Ajde sad onako da sumiramo celu tu priču. Znači, ovo je grad u kome je veoma važan kult cara. Okay? Ovo je grad gde postoje snafi i zanatlije koji su veoma snažno udruženi i pomažu jednim drugima. Te zanatlije i te snafi imaju svoje svetkovine. Svetkovine su posvećene Apolonu. On je centralni element svega onoga što radi. Znači, to nije samo veza novca, nego veza i te vere. Znači, oni su povezani jedni sa drugima i šta se dešava? Neko postane hrišćanin i više ne nalazi mesta u toj grupi. Ako ne nalazi mesta u toj grupi, šta to znači za njegove financije? Šta mislite? Pa manje više nema taj uticaj. Znači, to je bio ozbiljno pitanje za hrišćana. Ok, Hristos je Bog, on je umro za mene, ali ako ja prihvatim Hrista, to znači da me ovi neće prihvatiti, da neću moći da idem na svetkovine. A znate gde se najbolje sklapa posao, bar ne tako kažu, ja nisam biznismen, ali često kažu, to mi često ljudi kažu, za stolom. Kad sedneš i razgovaraš i u odnosima. Znači, ovi ljudi su isključeni iz toga. I ono što mi možemo zaključiti iz cele ove priče jeste da Jezavelja kaže ovako, vidite ti idoli, to je ništa.
ne brinite vi, slobodno idite. I tu smo videli prošli put kad smo govorili o Nikolajtima, ako se sećate, ista ta priča. U susednom gradu, svega 50 km dalje, ista priča. Ma ne brinite vi oko toga, idite vi na te svetkovine. Neće vama Bog zameriti ako to tamo radite. Idoli ne postoje, a to je stalno bila ta priča koja je postoje u prvoj crkvi ako gledate. I onda bi hrišćani odlazili dalje, tamo, a tamo je bilo i bančenje, i napijanje, i bile bi bludnice, i onda bi se dešavale orgije, i ceo jedan haos bi se dešavao u crkvi. Znači, o tome se radi. Znači, to je utjecaj koji umanjuje probanje idolopoklonstva, koje navodi u kompromis, a taj kompromis je zapravo razoran. Jer Isus je veoma strog prema ovoj crkvi, prema Jezavelji, jeste primetili. Veoma oštro govori, kaže, ljudi, vama to izgleda kao lakši put, ali to nije lakši put. To je zapravo razorni put. To je priča o ovoj crkvi. I imamo sliku šta se dešava. I vam jasno, znači, udruženja, želiš da budeš deo toga, ali ako si deo toga moraš da napraviš kompromis, ja to neću da uradim, ja ću se držati moje vere, ja neću da okaljam moju veru. Dođe je Jezavelj i kaže, majde, nemoj da budeš religiozna budala. Pa to je ništa, ne postoje ti idoli. Idi ti slobodno tamo. I ceo kompromis kreće oko cijele priče. I očigledno ona govori da ona ima posebna saznanja, posebna otkrića, kako Sveto pismo ovdje naziva, satanine dubine. Ona kaže, oni koji se boje ti svetkovine, ti su plićaci, oni ništa ne znaju, oni nemaju snažnu veru, ali mi koji imamo snažnu veru, nas to ne dotiče, jer mi znamo šta je ispravno. I razumem u kontekst cijele te priče šta se tu dešava. I sad idemo dalje. Kaže Sveto pismo, veoma oštro, da će se razračunati sa njom. I ovo kad kaže pobićaju dece, ne misli se na njenu zemaljsku decu, misli se na njene učenike, da će ih Bog razoriti, da neće dopustiti nešto tako. I sad za nas koji smo novozavetni hrišćani, posebno ovdje u hrišćanskoj zajednici, mi jako puno govorimo o milosti. Ja volim da govorim o milosti. Pre dve nedelje neko me kritikovao u vezi pakla, što ne propovedam dovoljno u vezi pakla. Iako ja verujem u pakao, verujem da to mesto postoji, a mi je rekao, ti ne propovedaš o tome i ne propovedam o tome. Nema sklonost. Radije govorim o milosti nego što govorim o kazni. Ali mi vidimo, postoji kazna. Kazna je deo priče. Jer milost ima smisla samo tamo gdje postoji kazna. Jer ako ne postoji kazna, čemu milost? Onda nema nikakvog smisla tamo gdje postoji kazna. Onda milost ima smisla. Ovdje vidimo, Bog je veoma oštar prema ovima koji su rekli, ma nema veze. Ma nema veze. Veoma oštar prema njima. I ono što sam nazvao moju propovijed, nazvao sam je šeme zla. Pričat ću večeras kako Sotona ili velemajstor šaha razara ono crkvu. I znate, igra neko od vas šaha? Ima iko ko je velemajstor. Ja znam pravila šaha i ti misliš, kad naučiš pravila šaha, Miloš je dobar u šahu, kad naučiš pravila šaha, da ti možeš da igraš šah dobro, ali nije istina. I znate što, ja znam da napravim plan dva, tri poteza unapred, ali onaj koji je dobar, on ima celu partiju u glavi. I koliko se ja razumem, poenta je ovo. Ja povučem potez i on ima opcije. Znači, partija može da ide ovamo, može da ide ovamo i može da ide ovamo. Ja povučem sledeći potez, on ima još nove opcije. I šta god ja da uradim, on zna kuda da povede, šta da povuče i da me navuče u mat. I ja sam pacer. Znate šta je pacer? Pacer je onaj koji dobije mat u tri poteza. Znači, misliš da nešto si dobro uradio, pojedeš tuđu figuru, on ti da mat. Znači, ne znam da igram. E sad, Sotona nije pacer. Sotona je velemajstor. On zna kako se igra šah. I on je majstor šaha. A kako ga igra? Ono što je prva stvar koju moramo da shvatimo, jeste da je najbolji način da nekoga pobediš, jeste da misli da si pacer. Znate to? Znači, najbolji način da nekoga pobediš, jeste da misli da ti ništa ne znaš. Jer ako misli da ti ništa ne znaš, onda uopšte nije oprezan i lako budeš poražen. I sve to voli. On želi da se prikaže kao da on nije ništa.
I znate, ovakve slike, koje nemaju nikakve veze sa Sotom. Ja sam izabrao sliku, znate zašto? Zato što on apsolutno ništa ne govori o Sotone. On nije Sotona. Nigde u Svetom pismu se ne opisuje sa rogovima, vilama, vatrom. To su smešne priče. I savremeni čovek čuje, hrišćani kažu o Sotoni i onda ima tu sliku neke tamo kreature sa repom i kažu, a su ovi naivni. I sa pravom nam tako kažu. Ali ovo nije Sotona. On nema nikakvog smisla sa Sotonom, nikakve veze nema sa Sotonom. Soton je nešto sasvim drugačije i Hristos govori o Sotonu i kaže ovako, kaže, video sam Satanu kako pada sa neba kao munja. A u Isaiji 14 kaže ovako od 12. stiha, kako pade sa neba zvezdo Danice, kćeri Zorina, kako se obori na zemlju koju si gazio narode. A govorio si srcu svome, izaći ću na nebo, više zvezda Božijih, podignuću presto svoj i sešću na gori zbornoj, na strani severnoj. Izaći ću u visine nad oblake, izjednačit ću se s višnjim, ali si se upakao, pao, bio svrgnut, u dubinu grobnu. Znači, Isus govori o Sotoni kao biću koje je bilo u prisustvu Božijem, koje je duhovno biće, koje je bilo moćno biće, koje je želeo da bude kao Bog, koje je srušeno dole. A znate, duhovna bića nisu bića od krvi i mesa, nemaju rogove i ostale priče. Zapravo mi znamo da je on opisan kao lučonoša, kao predivni. I ovdje šta kaže za njega? Ko je on? Zvezdo Danice, kćeri Zorina. U pesništu Zvezda Danica, kada se upotrebljava, kad nekome kaže da je Zvezda Danica, šta hoćeš da kažeš za tu osobu? Šta? Posebna, najsjajnija zvezda. Znači, to je poenta. On je bio najsjajniji, ali je srušen sa neba. Zato što je bio ohol, zato što je želeo da sruši, to je da se uzdigne na nivo Boga. Kaže i ovako u 2. Petrovoj 2.4. Doista Bog nije poštenio ni anđele koji sagrešiše, nego ih je strovalio, upakao i predao ih za sud. I ono što mi znamo iz Svetog pisma, da je Sotona sa sobom povukao i druge anđele, da su oni krenuli u njegovoj pobunu i da su sada dole na zemlji. Kako oni izgledaju? Mi ne znamo, ali nisu bića s rogovima. I sve oni serije i ne znam ja koji god da gledate, ne, tako ne izgledaju. Oni nisu takvi. Oni nisu takvi. Oni su nešto sasvim drugačije. Oni su duhovna bića. Oni su nešto posebno. I šta je prva tačka? Neprijatelj postoji i on nije samo čovjek. To hoću da vam kažem. Taj koji je bio svrgnut gore sa neba i anđeli koji su svrgnuti sa njim, on postoji i on nije samo čovjek. Ali ima jedan cilj, a to je želi da povredi Boga. A kako će ga povrediti? Pa preko nas. To mu je strategija. Znači, to mi je prva bitna stvar koju shvatite, jeste da neprijatelj postoji. Da mrzi čoveka, da je duhovno biće i da deluje. Da deluje. Ali ide dalje priča. Mi vidimo kroz istoriju da on primenjuje određene strategije. I ako čitamo dela, to je ako čitamo Novi Zavet, mi ćemo vidjeti da se povremeno spominje ovaj starozavetni stihovi. Po Judinoj poslanici 11. stihu kaže ovako, teško njima, oni pođoše Kajinovim putem, za platu upadoše u Valamovu zabludu, izginuše u Korejevoj pobudi. Znači, govori o lažnim učiteljima, govori o ljudima koji slede sada određena učenja, ali sliku da objasni njihovo delovanje koje upotrebljava jeste slika tri događaja iz Starog Zaveta. Spominje se Valamova pobuna, to je Valamova ova zabluda, to je želja da zavede, to prokune Izrael, spominje se Korejeva buna, spominje se Kajinov put, znači spominju se neke stvari kada su ljudi činili pogrešne poteze, kada su bili u zabludi, verujući da čine nešto na što imaju pravo. Dalje, ono što vidimo u Otkrivenju Jovana od 2.14, to sam prošli put propovedao, kaže ovako, ali imam nešto malo protiv tebe, imaš onda neke koji se drže učenje Valama,
koji je naučio Valaka da navede Izraelja da zgreše jedući meso žrtvovano idolima i odajući se bludu. I bez želje da tumačim ove stihove, ono što mi je bitno, znači iz ovoga samo da razumete, da opet se ponavlja priča nečega iz Starog Zaveta, što novozavetni pisac i Isus vidi da se ponavlja u crkvi u Otkrivenju Jovanovom. Opet neka šema, neki način da se ljudi navedu na pogrešne poteze. I danas čitamo Jezavelji. Jezavelja je ponovo ličnost iz Starog Zaveta, koja je veoma bila uticajna u to doba, i ona se navodi ovde ponovo kao neki uticaj koji postoji u crkvi. I zašto vam se ovo pričam? Danas onako puno stihova, puno objašnjenja, ali mislim da je jako bitno ovo da razumemo, da je jako bitno da shvatite ovo, jer ako ovo ne shvatamo, onda ćemo biti u zabludi. A sećate se šta je cilj velemajstora šaha? Da pomisliš da je pacar, da ne zna. Jer kad misliš da ne zna, onda te pređe. Ali ako shvataš da ima strategije, da zna 3-4 varijante, 3-4 poteza, 3-4 napada, onda si spreman da reaguješ. A kaže ovako u prvo Korinćanima 10. A kaže, ovo se dogodilo kao praslika za nas, da ne želimo zla kao što su oni želili. I da ne budete idolopoklonici kao neki od njih, kao što je napisano, narod sede da jede i da pije, te ustaše da igraju. Nemojmo se odavati ni bludu, kao što su to činili neki od njih, pa ih u jedan dan pade 23.000. Nemojmo ni Gospoda iskušavati, kao što su ga neki od njih kušali, pa izgiboše od zmija. I ne gunđajte, kao što su neki od njih gunđali, pa izginuli od onoga koji ubija. A sve ovo se događalo sa njima, za primer, ali je napisano za upozorenje nama, kojima su poslednja vremena blizu. Stoga, ko misli da sigurno stoji, neka pazi da ne padne. Šta kaže? Sve se to događalo tada, ali to postoji i sada. Ljudi, ono što su oni pali, možemo i mi pasti. Ta šema koja je tada postojala, šema zla, postoji i danas. Ono kako su oni pali, i ti možeš pasti. I kaže ovako u drugoj Korinćanima 11.13-15. I takvi ljudi su lažni apostoli, prevrtljivi radnici, koji se pretvaraju u Hristove apostole. I nije čudo, jer sam Satan uzima vid svetog anđela. Nije onda ništa veliko kad se i njegove sluge pretvaraju u sluge pravednosti. Njihov svršetak bit će po njihovim delima. Šta kaže? Te šeme zla su pod uticajem koga? Satane i njegovih sluga. To je uticaj koji postoji. A ako to ne veruješ, ili ako ja to ne verujem, onda sam spreman da me sredi majstor šaha. I mislim da je pacar. A on nije. On ima strategiju. A ja mislim da to ne postoji. A postoji. I on deluje. Kaže, a sve ovo se događalo njima za primer. Ali je napisano za upozorenje nama, kojima su poslednje vremena blizu. Kaže, stoga ko misli da stoji, neka pazi da ne padne. Nekada ljudi kažu ovako, ja vidi, ovo se odnosi ako ti misliš da si blizu Boga pa da nećeš pasti. Ne. To je glupost. Isus nikada ne bi tako nešto rekao. E kad si blizu Boga, tada strahuj da ćeš pasti. Evo to izgleda da ima smisla? Ne. Nema moje sestre smisla. Kako? Kad sam blizu Boga, onda nijesam u opasnosti da padnem. Ne znači da ne mogu pasti. Mogu biti ohol pa pasti. Ali ako sam blizu Boga, onda neću biti ohol. Jel me razumete? Onda sam blizu Boga. Radi se o ovome. Šta je bio kontekst? Sećate se. Pa to deluje među nama. Zavodi nas. I vidite ovo, gunđanje, idolopoklonstvo i ovome. A ti misliš da čvrsto stojiš. Ako misliš da čvrsto stojiš, a veruješ u to, pazi, pašćeš. To je kontekst cele priče. To je kontekst cele priče. Tako da strategija napada je sledeća. I da sumiram polako celu priču. Prva stvar, postoji uticaj jedan, a to je spoljašnji pritisak. Jer svet pripada neprijatelju. Ajde se vratimo u Tijatiru. Šta je pritisak? Ako nisu deo onog kluba, nema novca, nema uspeha, mogu biti pogubljeni,
postoji spoljašnji uticaj u celom tom kontekstu. Jer se slažemo. A postoji unutrašnji uticaj. Popusti, to je nebitno. Znači, postoji spoljašnji uticaj, postoji unutrašnji uticaj. Šta mislite, koji uticaj je suštinski od Sotone? Da li je poraz to što je Antip, o kome sam govorio prošli put, bio pogubljen zato što je sledio Hrista? Je to poraz? Ne, nije. Pred Bogom to nije poraz. Bog zapravo kaže, veličanstveno je kada je neko spreman da pretrpi za njega. To je pobeda. Znači, poenta, cilj napada, to je spada, jeste kompromis. Jer mučeništvo je pobeda. Sotoni apsolutno nikada nije bio cilj da crkvu zaustavi kroz progonstva, nego da hrišćane natera u svemu tome da pokleknu, da se pokore, da kažu nema veze, ići ćemo lakšim putem. I to je to, i ovo što je bitno, kaže, iz unutrašnjeg odgovora stoje pali anđeli ili šeme zla. Znači, šta vidimo? Spoljašnji napad desi se. Ali on nije cilj. Unutrašnji napad, da, to je cilj. I to je šema zla. To je šema zla. Ne znam da li ste gledali Stradanje Hristovo, Pasiju Hristovu. Ja lično ne volim taj film, moram da kažem. Mislim da je brutalan i ne volim da ga gledam. Ali ima jedna interesantna scena koja je, mislim da je Mel Gibson neverovatno dobro pogodio priču. Isusa bičuju. I pojavljuje se Soton, ovo je ta scena. I nosi nešto kao bebu u svojim rukama. I ide okolo dok Isusa bičuju do krvari. I šta je poruka? Šta je Gibson hteo da kaže? Kao da se Sotona ruga i kaže, vidi, ja za svoje brinem, a ti patiš. Zašto je to bila poruka? Zato što u celom tom događaju, u celom iskušenju Hristovu, je postoji jedna, ne znam da li mogu nazvati opasnost, pošto ovo prosto ne verujem da se ikako mogu desiti. Ali jedna suštinska stvar koja da se desila bi uništila sve. Koja bi uništila, ne mogu da zamislim šta bi uništila, jer je prosto ne zamislio to da je Isus poklekao. I da je rekao neću da umrem. Šta bi se tog momenta dogodilo sa univerzumom, ja stvarno ne znam. Ali to je prosto nezamislivo da bi se dogodilo. Ali u tom momentu, ono što Gibson hoće da kaže, poruka je sledeća, popusti. Nemoj biti tvrdoglav. Popusti. Ma je toliko bitno da ne odeš na tu večeru. Je toliko bitno. Popusti. I to je šema zla. Neprijatelj postoji. I ima strategiju igre protiv nas. Spusti standard i idi u kompromis. To je point. Nije pritisak point, nego moja reakcija je point. I dolazimo ponovo do Jezavelje. I s ovim polako onako rasplećemo još više priču. Ali ima nešto protiv tebe, pušta ženu Jezavelju koja za sebe tvrdi da je proročica, da svojim učenjem dovodi moje sluge u zabludu, pa se odaju bludu. Kaže, to je problem u ovoj crkvi. Žena koja ih nagovara da nešto učinimo. A ko je Jezavelja? U Prvoj kraljevima nalazi se taj događaj kada Ilija, prorok, se suočava sa mnoštvom neprijatelja i pobeđuje mnoštvo proroka na gori Karmel, kada se dešava neverovatna pobeda. I tamo vidimo da Ahav propovedi Jezavelja, Ahav je kralj, govori svoje ženi Jezavelji koja je stojala iza idolopoklonstva kome je tog momenta bio Izrael. Sve što beše učinio Ilija i kako je sve proroke Vala, idola, pobio, Jezavelja posla glasnika ka Iliji poručimo, neka me bogovi najteže kazne ako sutra ne učinim od tebe ono što si ti svima njim učinio. Videvši to, Ilija usta i otide da spasi svoj život. Iako poznajte Bibliju, znate da Ilija upada u strašnu depresiju,
da beži preko cele ondašnje zemlje, da dolazi pred Boga i kaže, Bože, ja hoću da umrem, da me nema. Znači, potpuno poražen, posle najveće pobede njegovog života, on je potpuno poražen na reči jedne žene koja kaže, e, taj što je ubio mojih 800 proroka, kad ga ja, kaže, zgrabim. Jer vidite nešto što je čudno. Znači, pobio je 800 neprijatelja, a ova kaže, a kad ga ja zgrabim, kad ga ja zgrabim, i on beži. I šta vidimo u tekstu, kako deluje šema zla? Prva stvar, šema zla bira pojedinca kome daje uticaj. To je poenta, vidimo ko ima uticaj u Tijatiri, jedna žena. Ona ima uticaj. Ono što dalje vidimo je što moramo znati da pojedinac u šemi zla ne mora da bude svestan, ali ima snažan uticaj. Zarobljava te, čini nemoćni da se odupreš. Prosto osjećaš strah i kontrolu i nekoliko puta sam se susretao sa takvim ljudima i nisam mogao da im se oduprem. Znači, kada bi mi govorili, ja sam imao strašnu potrebu da se povlačem, da se sklanjam, da se povučem, da ništa ne uradim, da pobegnem iz te situacije. Iako ništa mi ne mogu da urade, ne mogu me povrediti, ali kad oni krenu da govore, ja imam potrebu da pobegnem. Ne mogu da im se oduprem, toliko je snažan njihov uticaj. Iako nemaju ni argumente, ni logiku, ni moć, ni ništa, ja ne mogu da im se oduprem. Zato što imaju uticaj koji je jači od njih. Jer šema zla ima ogroman uticaj ubeđivanja. To je poenta cele priče, da ta Jezavelja ima ogroman uticaj ubeđivanja u svemu ovome, da može da utiče na te ljude. Ona ima uticaj. A poenta šeme zla jeste da se spusti standard. I danas vam niko neće reći, ej, vidi, idi da jedeš na proslavu Apolona Tirimeja. Niste nikad ni čuli za Apolona Tirimeja, 90% da je slažete. Znači, niko vam to neće reći. Ali šta je šema zla? Vi, hrišćani, kažete da je seks pre braka pogrešan. Kao ste vi zaostali. Stvarno to tvrdite? Vi stvarno to mislite? Vi, hrišćani, tvrdite da je pornografija nešto što je pogrešno? Ma dajte, pa vidite naučne podatke. Hoće nešto drugo, ajde, vezano. Ne znam da li znate, možda sam ovo ispominjao, ali bio sam sad na konferenciji u vezi zavisnosti. Šta mislite, šta je ključni argument za legalizaciju bilo koje droge, u bilo koje zemlje? Ima neku ideju? Ne, nije. Smanjiti kriminal je sporedna priča. Šta? Lečenje ljudi ne. Ne, ima nešto jače. Politika jeste, ali ima još jače nešto. Jedna snažna reč. Ljudska prava. Ljudska prava. Ja imam pravo da to upotrebljavam. To je moje ljudsko pravo. Ne možeš mi ga oduzeti. To je razlog zašto je legalizovana širom Evrope. Sad sam bio u Portugalu, znate šta tamo ima? Ima se nešto se zove shooting van. Znate šta je to? To je kombi koji ide po gradu i stane. Sve što trebaš da uradiš jeste da doneseš heroin u džepu. Smeš da imaš heroin za džepu za svoju upotrebu, jer je dozvoljeno, je to ljudsko tvoje pravo, da odeš tamo. I da kažeš ovako, ja hoću da se drogiram. Evo, imaš ovde kombi je tu. Tu je sva oprema, špric, sve. I tu je medicinska sestra. Jer ako narkoman ne može da pogodi venu, onda kaže, možeš da mi pomogneš? I medicinska sestra, plaćena od države, dođe i da dozu narkomana. Znate zašto? Zato što je to ljudsko pravo. A znate šta kažu za Portugal? Slušao sam podcast pre dve nedelje. Dva stručnjaka iz Amerike govore o Portugalu kao primeru borbe protiv droge koji uvažava ljude. A znate kako je u Portugalu? Evo vam sledeća priča. Da ideš ulicom i gde god da prođeš, prići će ti dileri reći kokain, hašiš,
I ono nabacio, ja to nijednu gradu nisam doživio. Nisam u Amsterdamu doživio da me, da nas na ulici spopadaju. Na svakom ćošku vidiš narkomana kako kljuca i prosi. Znači, što nisam ni u jednom gradu video skoro u svijetu. U tom primjeru ljudskih prava. Ali kaži da si protiv ljudskih prava. Kaži. Kakav si onda? Onda si zlikovac. Šta je to? To je šema zla. To je šema zablude. Kaži da si protiv pornografije. Evo on, brate Erola, pitajte ga, kada je govorio protiv pornografije i hteo da priča u školama, šta je doživao? Pitajte ga. Ja neću da prenosim tvoju priču. Pitajte ga. Znači, jesi ikad doživao samo ovo pitanje? Gore pretnje nego tada? Ne. Probaj da kažeš. Jer svi treba da se pokorimo i da kažemo, o da, svemoćni liberalni duše Evrope, evo ti, klanjam ti se. Ali neću. To je pitanje ko je gospod tvog života, ko gospodari. Tako da nemojte misliti Apolon ti Rime. Ima ga danas. Tu je. Samo kaži nešto protiv ovoga. I vidjet će šta će ti reći ljudi. Samo kaži, to i u crkvi. Znači, nebrojeno puta moram da objašnjavam zašto Sveto pismo seks pre braka naziva bludom. Jer ga naziva jer ne poznaje seks van braka. Jer ne zna za to. Zato što je sve van braka nazvalo bludom. A onda mi ljudi kažu, ali ja mislim ovako, ne piše nigde kako izgleda obred. Pa ne piše zato što ne postoji ta opcija. Ne zna Biblija za to. Ne zna drugu opciju. Znači, nikad nije razmišljao. E, ovi će u 21. veku imati posebnu potrebu da im dokažeš kako je izgledao obred venčanja. Znači, 21. vek nije trebalo. Pre nije trebalo, ali sad odjednom treba, jer mi znamo bolje. Nemoj, brate i sestro, nasesti na tu priču. To je šema zla. Izgleda veoma uverljivo, ali je šema zla da te uvede u kompromis i da te onda zakuca na kraju. I kako deluje šema zla? Kaže ovako, vezi je izjavio, ne znam iz koje knjige sam ovo uzeo. Osobe koje duh pakosti koristi u šemi kao Jezavelju imaju snažan uticaj na crkvu, šire učenje koje je suprotno poruke Svetog pisma. Nisu na prvom mestu, ali njihov uticaj je veliki i presto se čudiš kako se, kada se otrgneš kako si bio slep. Također to su osobe koje su nemoralne, ali pored toga njihov uticaj ostaje. Poenta, pitaš se posle, pa kako sam mu verovao? Jesam ja budala? Jesam blesa? Kako nisam video? Ali pojente, to je šema zla. To je utice koje je dublje od čoveka. Pojente je da ti spusti standard. I kad spustiš standard, onda đavo može te razori. I u šemama zla đavo koristi ljude kojima daje moć i uticaja. I ja ne verujem da je to poenta tamo duhovi neki koji se zove duh Jezavelja. Ja lično ne vidim u Bibliji dovoljno snažan argument za to. Ali šema zla koja se kopira, gde se daje taj uticaj, ovo da vidim, ima ga, ima Korije, ima Avsalom, ima slične stvari, kopije šema zla koje se ponavljaju i pogađaju crkvu. Ajde ogovaramo, Korije. Ajde da ne znam ja šta, unanešena mi nepravda, Kain. Ili šta god hoćete, navedite i naći ćete paralelu šeme zla koje funkcionišu. A kako Bog reaguje? Prva stvar, on žestoko reaguje ako nema pokajanja. I primetite, pojenta je pokajanje. I šta prvo kaže? Želi da se pokaje Jezavelja. On ne želi da je uništi. On ne želi da uništi te ljude. Otkrivenje nije knjiga koja želi da uništi ljude. On želi da spasi ljude. Ali ako se ne pokaju, onda je Bog veoma oštar. Ključna reč o tome šta je ispravno jeste od Boga. Ne od ljudi, ne od kulture. I interesantna stvar je da on pismo on se naziva Sinom Božijim, čije su oči kao plamen ognjeni, a stopala slično uglačanoj bronzi. Sećate se, Apolon, Sin Božji, car, Sin Božji. Ovdje Isus kaže, ne, ja sam sin
Božiji, a ne ta priča na koju nasedate. I treća stvar je, put pobede je put poslušnosti. Vladaće narodim one koji istraje, pobednik onom koji do kraja bude se držao mojih dela, daću vlast nad narodima. A jeste primetili koju zvezdu će dati pobedniku? A ko je bio onaj koji je pao? A šta je pisao? Kakav je on? On je zvezda Danica. Je tako? Ona je ko se odupre uticaju te zvezde Danice. Dobit će pravu zvezdu Danicu. On će biti Božija zvezda Danica. I neće dopustiti da ga prevari lažni uticaj. Ali ponovo, moja braća i sestre, čak i ako prepoznaješ sebe da si naseo, nije poenta da osjećaš krivicu. Šta kaže Isus? Pokaj se, prestani, ispravi, čini ispravno. I to je to. Ne ništa drugo. Ne, sad ti ćeš platiti za ono prethodno. Bog ne zna za takav pristup. On kaže, pokaj se i čini ispravno. I to je cilj. Šta uraditi? I da završam. Prva stvar. Ne traži u ljudima šemu, ali prepoznaj kad je vidiš. Nemojte se pretvoriti. To nekada crkve pročitaju onu knjigu o Jezavelji i onda svugde traži Jezavelja. E, ovo je Jezavelja, ona je Jezavelja. Ovo mi je ovde rekao ta Jezavelja. Znači, ne. To nije priča. Znači, ali prepoznaj kad vidiš, kad te nešto zastraši. Onda staneš, razmišljaj, pa dobro vidi. Ovo je bezobrazan, a ja se povlačim. Zašto se ja povlačim? Pa neću da se povučem. I suprostavi se. Prepoznaj kad vidiš. A nemoj da traži oko sebe da vidiš, e, ko je? To nije put. A kad vidiš, reaguj. Kad vidiš, znaj, to nije samo čovek. A Sveto pismo i kaže, naša borba nije protiv krvi i mesa, nego protiv, šta kaže? Poglavarstva i vlasti. Znači, tu je borba. Vidi da iza čoveka stoji nešto drugo, nešto jače. I dalje, ti ne budi deo ovo što sam više puta spomenuo. Pokaj se. Ako si ti u pozanku da širiš određeni negativni uticaj, pokaj se. Ako si u potpuno pod nečiji uticaj, pokaj se. Ne daj sebi da ostaneš u tome. Ako ih 1000 puta zgrešiš, ma 1000 puta pokaj se. A nemoj zastupati da si u pravu samo zato što ti je tako lakše, nego se pokaj. Ne daj sebi da stojiš u tome. Slušaj Duha Svetog. Jer Duh Sveti će ti dati da razaznaš. Da će ti signal koji ti kaže ovde nešto nije dobro. I ne dopusti utice kada ga vidiš. Kada vidiš negde, suprotstavi se. Ne dopusti, vidiš da nekog širi ogovaranje. Shvati, nije to samo ta osoba. Ne voli ona samo da ogovara. Neko je koristi. Zaustavi to. Kada vidiš da neko kaže, ma nema to veze, vidi. Znaš, mi živimo u 21. veku. Situacija se promenila. Nemoj pustiti to. Nemoj pustiti da se takve priče šire. Zaustavi. Reaguj. Kaže, vidi, e, to ne piše u Bibliji. To možda piše u tvojoj Bibliji. U mojoj Bibliji ne piše. A ta Biblija što ti čitaš, ja ne znam koja je. I konačno. Kaže, znam tvoje delo, tvoju ljubav, tvoju veru, tvoje služanje, tvoju istrajnost i da sada činiš više nego što si činio na početku. Pitanje jeste ključno, da li napreduješ ili nazaduješ? Znate, onaj stih iz Jakovljeve poslanice, kaže, ona kad kaže, odupri se đavolu i pobeći će od tebe. Šta kaže pre toga? Pokori se Bogu. Šta znači pokoriti se Bogu? Reći, Bože, evo, ja ti se pokoravam. Ne. Nego koga slušam? Ko meni govori? Koga prihvatam za autoritet? Ja mogu stopu da kažem, ja ti se pokoravam, Bože. Ali ako ne prihvatam ono što on kaže, ja njemu nisam pokoren. A posljedice da će biti poražen. Kako se odupreti šemama zla? Pa stoji za Boga. Šta ti, Bože, kažeš? To hoću. Ja hoću, Bože, da budem tvoja zvezda Danica.
Baš mi se dopada, ja volim Zvezdu Danica. Leto sam napravio ga, sme mi se toga. Bili smo na kampu i baš se dobro video. Inače, Zvezda Danica je Venera, ako ne znate. I sad mi na kampu i tineđeri oko mene i ja vidim nešto jako sjaj. A nisam ukapirao da je Venera zapravo iza mojih leđa, ali ovde nešto ispred mene jako sjaj i stoji na nekom mestu. I kaže, evo vidite, tamo je Zvezda Danica. Kada odjednom Zvezda Danica samo uradi ovo, žuuu, i ode, ono satelit bio. Nekada mi mislimo Zvezda Danica je, ali samo vidimo ovako, žuuu, i to je samo šarena laža. Ali ono što Bog hoće, da ti budeš prava Zvezda Danica, da ja budem Zvezda Danica, najsjajnija od svih zvezda. I šta on kaže? Ako budeš takav, ti si moja Zvezda Danica. Ne onaj koji je pao sa neba, nego ti.